Ćao ljudi, vidim se kasnim. Ćao! Sjeđivala sam odmah, ceo dan, zato i kasnim i našla sam 3 torbe pune stvari, ne nosim ih, tako da sam planala da ih bacim, ali nisam to stigla kod ću posle. Čekaj, da ih baciš? Pa da. Zašto vi, možda da ih pokloniš nekome? Kome? Pa nekome ko nema stvari, ne moraš da bacaš stvari, sigurno će nekome odgovarati ako tebi nisu dobre. Da, to je dobra ideja, ali gde mogu da ih ostavim? Ne znam, ko zna gde može. Možda čak i kod nas u školi da se ostave stvari. Da ne mislim da je odlična ideja u školi, sigurno može da ostavi za nekada dana. Da, nije mi to palo na pamet. Možda zna Albert još gde može. Imamo jedno pitanje. Mi smo sakupili gomilu stvari koje više ne koristimo i da li pravimo se? Da li znaš možda gde možemo da... Da li ste čuli možda da je ovaj kafić povezan sa stratištem? Centar za integraciju mladih. Tamo možete da donesete ovde, da odnesete deci koja žive i rade na ulici, kojima je potrebna odeća, zimske jakne i obuća. Znači mi možemo da sve stvari koje smo sakupili donesemo u školu i onda sve iz škole donesemo ovde pa I onda odavde, do stratišta na Zvezdari i Novom Beogradu. I samo ja nešto još da dodam, znači ta deca koji žive i rade na ulici, oni tamo u stratište može da se kupaju, može da jedu i tamo uče, dolaze u školi i ima dosta vaspitača koji ih uče i super je to što, to je super od vas što hoćete deci da poklanjati te stvari, a ne da se baca u kontejner za smeće. Hvala. Ljudi, baš mi je drago što smo pričali ove priče što 16 želi da učestvuje u ovakvoj humanitarnoj akciji. Da je meni mnogo drago što sam našla kome da dam stvari, bolje nego da ih bacim. Ajde onda da se skupimo sa svima iz škole i da zajedno svi donesemo poklonjene stvari. Mnogo ste tebi malo, ti pokloniš stvari da znamo da ti je stalo.